Poštovani predsedniče odbora, poštovani poslanici Narodne skupštine Republike Srbije, poštovane kolege, predlažem da prvo govorim o tome šta smo uradili ove godine sa budžetom koji smo imali na raspolaganju i da onda predstavimo budžet za narednu godinu i planovi koje imamo sa tim narednim budžetom. Hvala kao prvo na pozivu i prilici da pred vama predstavim rad Uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu u 2021. godini i, kao što sam rekao, ukratko iznesem planove za narednu godinu. Kad sam bio ovde u januaru ove godine prvi put i predstavio naše planove, naše ciljeve za ovu godinu, ono što sam prvo rekao da će nam biti prioritet, to je bila digitalizacija našeg konkursa. Naš konkurs, konkurs Uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu, je veliki za naš budžet, zato što 64% našeg budžeta ide preko našeg konkursa kao dotacije nevladinim organizacijama u regionu i u dijaspori. 64% to jeste mnogo. Zašto smo želeli to da digitalizujemo? To sam ukratko objasnio tada. Do tada taj konkurs i prethodnih 17 godina se radio peške, ručno. Udruženje iz Australije, iz Nemačke ili iz Kanade, iz Bosne i Hercegovine, kad je želelo da nam pošalje dokumentaciju, da konkuriše kod nas, moralo je da odštampa obimnu dokumentaciju, da to popuni ručno, olovkom, hemijskom, da to pošalje poštom. 15 dana od Sidneja do Beograda. Svi ti predmeti, svih tih udruženja, otprilike na godišnjem nivou oko 500 do 600 predmeta, je stiglo do nas u upravi. Svi zaposleni, nakon toga, su uzimali sve te kutije koje su bile postavljene u mojoj kancelariji, ono što je danas moja kancelarija, i kad kažem svi zaposleni, to znači osim vozača, od sekretarice do pomoćnika preko viših savjetnika, svako od njih je uzimao te predmete, otvarao te koverte, prebacivao sve te podatke u tabele, onda je zasedala komisija, komisija odlučila, odštampala ponovo, slala ponovo do Sidneja, do Kanade, poštom, još 15 dana, oni su otvorili te koverte, potpisali te ugovore, slali to nama nazad 15 dana. Ako slučajno su oni napravili neku grešku, zaboravili da dostave neki izveštaj, zaboravili da stave bankovne račune, ličnu kartu, mi nismo mogli to da ispravimo. I onda sav taj rad je bio uzaludan, zato što oni nisu mogli faktički da konkurišu i zbog jedne greškice oni su pali, pod znacima navoda, na taj konkurs. Kad smo to digitalizovali, i u tome smo uspeli, to ću da objasnim, sada oni treba samo jedan klik, a mi u Beogradu jednim klikom isto možemo da imamo pristup njihovoj dokumentaciji. Oni ne mogu da dostave dokumentaciju ako nisu sve popunili. Baš kao što kad kupujete na internetu avionsku kartu, ne možete da idete dalje ako niste uveli broj pasoša, a to se često dešava. Onda imate crvenu tačkicu, zaboravili ste to. E, to isto danas. Zaboravili ste da stavite kad je osnovano udruženje. I onda oni nastave. To znači da od svih udruženja, odnosno cela dokumentacija koju smo dobili, ona je bila ispravna. I u tom pogledu to je podizalo kvalitet i podiglo kvalitet svih tih projekata. Za nas, umesto da radi 2 meseca 16 ljudi iz naše uprave, radilo je ove godine 15 dana 5 ljudi. To je ogromna ušteda vremena, samim tim i novca. I samim tim, ostali zaposleni uprave su mogli da rade na drugim temama i da rade ostale ciljeve koje smo zacrtali. Ta digitalizacija, kad sam bio kod vas, mislio sam da će biti gotova kroz 2-2,5 meseca. Bio sam veliki optimista. I zapravo nisam znao da u državnoj upravi, kad želite nešto da promenite, treba puno toga da promenite. I da ne ide baš tako lako. Što nije nužno loše, sad ću da objasnim zašto. Zato što kad smo želili da digitalizujemo konkurs, morali smo da promenimo jedan pravilnik. Da bismo promenili taj pravilnik, morali smo da tražimo mišljenja na više mesta, da dobijemo dozvole. To ide, kao što znate, u sekretarijat za zakonodavstvo i tako da. Međutim, kad smo to uradili, onda sada uspostavili smo jedan sistem. To ne zavisi od mene, ne zavisi od Nikoline ili od Olge. To zavisi od sistema koji smo uspostavili. Kogod da dođe posle nas, taj pravilnik je tu, ta metodologija je tu i taj konkurs će moći ovako da se nastavi u buduće.
Kad sam već kod pravilnika, promenili smo još dva pravilnika. Pravilnik o evidencijama organizacija. Danas, ako me pitate ko je konkurisao iz Austrije za kulturu ili za jezik, u roku od 30 sekundi možemo da pronađemo informaciju. Ko je konkurisao? Ko je prošao? Sa koliko novca? Za koje stavke? Za koji projekat? Ko nije prošao i zbog čega? I sad je to značajno već za ovu godinu, a zamislite za 10 godina, kad budemo želi da napravimo bilans, kad budemo želi da znamo ko je sve šta radio u prethodnoj deceniji. Imaćemo sve online, a ne u ogromnim prostorijama sa desetinama kutija. Promenili smo pravilnik o dodeljivanju nacionalnih priznanja, o tome ću da govorim malo kasnije, verovatno ste videli da smo nakon 10 godina ponovo dodelili nacionalna priznanja uprave i Ministarstva spoljnih poslova uglednim ličnostima iz naše dijaspore i iz Srba i pripadnika Srba iz regiona nakon 10 godina, ali da bismo to obnovili, opet smo morali da promenimo taj pravilnik. Što se tiče samo konkursa, ove godine smo ukupno odobrili 202 projekta i ukupan iznos je 100 miliona 480 hiljada dinara. 202 projekta, to je duplo manje odobrenih projekata nego prethodnih godina. Zašto je to tako? Zato što smo hteli da smanjimo kvantitet, a da podignemo kvalitet. Umesto da dodelimo po 200.000 dinara, ajde da podignemo to malo pa da dodelimo malo više, zato što značajni projekti zaslužuju da imaju veću podršku, to je prva stvar. A druga stvar, ako želimo stvarno da ispratimo sve te projekte, da kontrolišemo, da znamo gde taj novac ide i kako će da bude potrošen, moramo isto tako da smanjimo malo taj kvantitet. Pošto je iznos uvek isti, onda smo smanjili broj, podigli kvalitet. Važna stvar oko tog konkursa, prvi put imamo 75% udruženja koja su prošla na konkurs i dobila sredstva iz našeg regiona, iz naše dijaspore. To znači da su udruženja čija su sedišta u regionu i u dijaspori. A ranije je bilo obrnuto, 75% udruženja su bila iz Srbije i realizovala svoje projekte u dijaspori i u regionu. To ne znači da ne treba to, zato što udruženja iz Srbije su izuzetno sposobna, ozbiljna, imaju znanja i iskustva koja su, i tekako je sve to potrebno našim ljudima u regionu i u dijaspori. Međutim, ako 75% novca uprave za dijasporu i Srbije u regionu ide udruženjima u Srbiji, ipak smatramo da je to problematično i da ne bi trebalo da bude tako. Pogotovo kad se zna da Srbije u regionu ili u dijasporu imaju skoro pa samo kod nas taj konkurs. Imaju doduše i u Ministarstvu kulture, ali uglavnom se oni obraćaju nam. Onda smo i to promenili. Ali da bismo to promenili, morali smo da putujemo, da ih upoznamo sa postojanjem tog konkursa, mnogi od njih nisu to znali, sa načinom kako da konkurišu. U Srbiji ljudi su navikli na to i konkurišu na mnogim mestima i veoma dobro apliciraju. Kad idete u Drvar i u Grahovo, kad idete u Mostar, kad idete u ta mesta gde ljudi žive tamo, rade sjajne stvari, oni su ozbiljni, oni imaju mnogo članova, ali ne znaju kako da popune 15 strana kompleksne dokumentacije. Da, neke kompleksne dokumentacije i onda treba mi da im objasnimo da to postoji, da mogu da konkurišu i onda da im budemo kao servis, da im pomognemo u tom popunjavanju. I zahvaljujući digitalizaciji to je bilo i takođe mnogo lakše, zato što smo mogli i uživo da pomognemo oko tehničkih stvari. Da oni ne budu oboreni zbog tehničkih stvari, zbog toga što neko nije razumeo šta to znači opis budžeta, nego da objasnimo evo šta tu treba da bude napisano. Prvi put smo raspisali poseban tematski konkurs namenjen projektima podrške osnivanju novih škola i odeljenja dopunske nastave na srpskom jeziku u dijaspori. To je konkurs u iznosu od 20 miliona dinara i zahvaljujući tome otvorili smo dopunske škole srpskog jezika tamo gde ih nije bilo uopšte, a to je na Malti, u Rusiji, u Španiji, u Portugaliji. I proširili smo postojeće škole sa novim odeljenjima u Austriji i u Holandiji. To je bio jedan od naših prioriteta takođe da deca u dijaspori imaju mogućnost da uče svoj materni jezik, da se druže na srpskom,
da uče predmete ne samo o jeziku, već o geografiji, o istoriji, o kulturi. Imali smo priliku da ih obiđemo i to je veoma važna stvar i vidimo odmah razliku kad sam bio, na primjer, sad u Austriji, gde smo otvorili u St. Poltenu školu. Ona je počela sa radom sada. Razgovarao sam sa decom, deca su znala onako srpski, stidljivo. Fond reči nije bio ogroman. Kad smo bili u školi u Beču, koja postoji već nekoliko godina, ista deca koja pohađaju tu školu, govore mnogo jasnije, mnogo sigurnije, imaju veći fond reči. Kao vi, na primjer. Pa, hvala. Hvala, koji je. Stvarno dobro govore. Zahvaljujući čemu? Zahvaljujući jednoj srpskoj školi, dopunskoj. I zato to treba da radimo i nastavit ćemo da radimo to i sledeće godine. Povećali smo broj dece koja uče srpski jezik za 800, a očekujemo da će do Svetog Save da bude do 1000 novo upisano dece, što povećava broj dece koja uče srpski jezik u svetu za 20%, što je veliki napredak, da tako kažem. Osim toga, raspisali smo i još dva konkursa, jedan je namenjen dijaspori u iznosu od 36.340.000 dinara i jedan koji je namenjen Srbima u regionu u iznosu od 44.140.000 dinara. Oblasti koje postoje za ta dva konkursa su standardne kao svake godine. Imamo oblast škola. Za tu oblast, to nije za osnivanje novih škola, to je poseban konkurs bio, nego to je više za podršku, za radionice, za kampove, za kupovinu udžbenika i tako dalje. Ovde smo podržali 38 projekata u iznosu od 18.205.000 dinara. Znam da govorim sad mnogo brojki i cifara, ali doduše tome je namenjen ovaj odbor danas da prođemo kroz taj budžet. Za manifestacije podržali smo 82 projekta u iznosu od 30.600.000 dinara. Manifestacije, to su događaji, kulturne večeri, to su Svetosavski bal i tako dalje. Da, jeste. Sve što se organizuje. Komunikacija, to je 51 projekat u iznosu od 15.210.000 dinara. To su projekti za digitalnu komunikaciju, za portale i tako dalje. Status, to je 21 projekat u iznosu 12.090.000 dinara. To su projekti koji doprinose zaštiti prava i interesa državljana Republike Srbije i Srba u regionu. Ekonomija, ukupno 5 projekata u iznosu 4.375.000 dinara i to su projekti koji imaju za cilj unapređenje ekonomske saradnje između naših zajednica i Republike Srbije. Ono što želim da istaknem tu, ono što smo pokrenuli da je veoma bitno, to su tri pilot projekta u Federaciji Bosne i Hercegovine, u Grahovu, Bosanskom Petrovcu i Odžaku u Posavini. Tu smo izdvojili 9.162.000 dinara od konkursa namenjenog regionu i tu smo pokrenuli samoodržive projekte za kupovinu stonih junica, to su krave muzare, za pokretanje tamo tih samoodrživih projekata. Pokrenuli smo kupovinu opreme za pčelare u Grahovu i takođe za kupovinu mehanizacije u Posavini smo izdvojili dosta novca. Zašto kažem pilot projekti? To su pilot projekti zato što to su projekti koji nikad do sada nisu podržani. To su projekti koje, na primer, radi udruženje, odnosno organizacija Prosperitati iz Mađarske u Vojvodini. Oni to rade ciljano, sistematski i svugde. Mi smo, na primer, za Posavinu kupili multikultivatore freze. Epa Prosperita to radi sa traktorima. A to nije bilo za udruženje, to je za pojedince. Za pojedince. Jeste. Oni to rade sa traktorima, mi smo kupili 35 junica, oni kupuju 3,5 miliona, odnosno 3,5 hiljade tih junica. A i to je da vidimo da li to možemo da iznesemo. A mislim da možemo i to ćemo da pokažemo. Da li je to bitno? Jeste i tekako bitno. Ljudi koji žive, koji rade,
na licu mesta koji nisu napustili u najtežim vremenima svoja ognjišta, neće ih napustiti sada. A time pokazujemo i brigu i njima pružamo značajnu pomoć. To sam mogao u to da se uverim na Kosovo i Metohiji, gde smo pokrenuli do duše preko jedne humanitarne organizacije desetine takvih projekata sa farmama, sa deljenjem stoke i tako. I vidimo koliko to znači tim ljudima. Jedna farma nekome znači život, znači značajna pomoć. Znači više nego jedan automobil. I to treba da nastavimo ovako. Ovde želim da istaknem, o tome sam malo pre i govorio, da smo obilazili sva ta mesta, putovali smo dosta, ne samo ja, već i moji saradnici, zaposleni, kako bismo uspostavili sve te projekte. Jer mi kao uprava ne realizujemo projekte, mi finansiramo udruženja koja realizuju te projekte. Onda mi treba kao prvo da nađemo ta udruženja i da sa njima dogovorimo prioritete, ciljeve i da vidimo šta može da bude zanimljivo za komisiju koja će odlučiti o tome da li treba to da se podrži ili ne. I onda to je u stvari proces u dva koraka. Prvi korak je da idemo na lice mesta, da obiđemo i da pripremimo sve te projekte. Oko tih nacionalnih priznanja, to je bilo značajno, to je izuzetno dobro primljeno u dijaspori, u medijima dijaspore, što smo ponovo pokrenuli to, jer je to znak da Srbija obraća pažnju na svoje izuzetne ljude iz dijaspore, koji su priznati i prepoznati u zemljama u kojima žive, a možda imaju osjećaj da nisu toliko priznati ovde. E pa to je znak da ih mi priznajemo i da cenimo njihov rad i vrednosti koje promovišu u tim zemljama. I njihov uspeh, naravno, je njihov, ali je i uspeh cele Srbije, zato što oni ne bi bili uspešni naučnici u Švajcarskoj, poput gospodina Cmiljanovića, koji je dobio priznanje od nas, priznanje Nikola Tesla, da nije ovde u Srbiji baš stekao sva ta znanja koje on koristi u Švajcarskoj. Nagradili smo Čika Đorđa iz Soluna 11. novembra na dan primjerja, na dan pobede, zajedno sa ministrom Selakovićem. Bili smo tamo i to je bilo zaista dirljivo i divno i time mislim da se obradovala cela Srbija i svi koji su čuli za tu nagradu su rekli da je išla u prave ruke, jer time nagrađujemo ne samo njega, već i sve one junake koje Čika Đorđe čuva već 50 godina na Zejtinniku. I to ćemo naravno da nastavimo, da to postane ponovo tradicija. Svake godine, kad uprava to dodeljuje, ona ističe naše ljude, daje im motivaciju i pokazuje svima nama ovde da imamo čime da se ponosimo u svetu. Pokrenuli smo više kampanja. Počeli smo sa kampanjom na Dan maternjeg jezika, 21. februar. Svake godine se taj dan obeležava u Srbiji, ali prvi put smo obeležavali taj dan za srpski jezik, koji jeste maternji jezik. To je dobro što nacionalne manjine obeležavaju taj dan u Srbiji, a dobro je da u regionu i u dijaspori mi obeležavamo taj dan zato što srpski jezik nije većinski u tim zemljama. Pa čak i u Srbiji nije ni loše da podsjetimo o važnosti očuvanja maternjeg jezika. Uprava je učestvovala takođe u organizaciji u Srbiji prvog samita Srpske omladine i studenata Balkana, to je bilo u julu ove godine. Taj samit je otvorila premijerka Ana Brnabić i tom prilikom je ministar spoljnih poslova Nikola Selaković pozvao učesnike da obeležavaju Dan srpskog jedinstva, 15. septembra, koji je prošao da lepše ne može u znaku srpske trobojke. Srpska trobojka je bila dominantna takođe nedavno u Švajcarskoj na festivalu srpskog folklora. Nakon dve godine pauze zbog COVID-a okupili smo tamo sve kudove, otvorili smo taj summit koji je bio veoma lep u odličnoj atmosferi, a to smo uradili zato što smo takođe podržali sve kudove iz Švajcarske, njih 11 koji su se prijavili na naš konkurs
sa po 500.000 dinara za kupovinu narodnih nošnji za decu. Zbog COVID-a ti kudovi teško funkcionišu, to je slučaj, nažalost, u svim zemljama gde oni postoje. I to je bila naša podrška, evo da pomognemo da prevaziđu određene probleme. Ono što je njima najteže i najskuplje jesu to narodne nošnje, tako da sa 5.500.000 dinara, to je otprilike 46.000 evra, pomogli smo kudovima u Švajcarskoj. Za narednu godinu mi ćemo da odaberemo drugu zemlju i da uradimo istu stvar za sve. Ono što je dobro kada uradimo za sve, to je da su svi zadovoljni i pokažemo jedinstvo, njihovo, ali i naše. Mi ne pravimo razliku između dece, a tog dana, tokom tog festivala, deca iz svih tih kudova su igrala zajedno, napravili simbolično jedno kolo i time pokazali i poslali izuzetno jaku poruku. U saradnji sa institucijama Republike Srpske, uprava je pokrenula kampanju informisanja pripadnika srpskog naroda poreklom iz Federacije BiH o riziku da izgube svoju imovinu ako se ne prijave, ako u procesu usklađivanja zemljišnih knjiga i katastra. To je kampanja koja je sad pokrenuta preko naše DKP mreže, svaka ambasada, svaki konzulat je dobio informaciju o tome, da obaveste sve pripadnike srpskog naroda u svim zemljama gde žive, udruženja sa kojima sarađujemo, eparhije u svetu Srpske pravoslavne crkve. To je bilo izuzetno bitno. 400.000 Srba, poreklom iz BiH, ne živi više u federaciji. Oni ne znaju za to, a u njihovom odsustvu, i o tome je i gospodin Linta već, pošto sam pročitao vaš tekst, već 2016. ili 2017. govorio, to je proces koji traje. Međutim, taj proces koji traje, mi možemo da se njemu suprotstavimo legalno, sasvim logično i možemo da postignemo uspehe. Pokrenuli smo tu kampanju u medijima, ali i na društvenim mrežama. Ovde želim da istaknem nešto što možda nije toliko poznato. U toj medijskoj kampanji na društvenim mrežama uspeli smo da dopremo do 1.800.000 Srba koji žive širom sveta. To je broj ljudi koji su gledali i videli naše objave. A ono što je možda još značajnije, to je broj interakcija, a to je 58.000. To znači broj komentara, deljenja, ljudi koji učestvuju u raspravama na tim društvenim mrežama. I to pokazuje da ta tema je i te kako bitna za njih. Zato što da nije bitna, oni bi videli, a ne bi reagovali. Oni su reagovali. Pa bitan je i broj veliki formirani predmeta već. I to ću da kažem, znači, uspeli smo preko Kancelarija za Republiku Srpsku, odnosno Kancelarija koje je formirala Republika Srpska, da pružimo pomoć za 3254 porodice koje su tražile pomoć i koje su dobile tu pravnu pomoć. I to je otprilike 78% od broja svih formiranih predmeta tokom 3,5 godine. To smo postigli za 2 meseca. To nismo postigli sami, to smo postigli i zajedno i sa vašim odborom i tu želim da se zahvalim i Milimiru na velikoj podršci i pomoći, Dušku Ćutilu, svi smo bili zajedno sad u Novom Sadu, predstavnišu naravno Republike Srpske, to je zajednički rad. Krenuli smo od Trebinja, pa smo onda klub napravili, bili smo dobro. I ono što je dobro, kad smo svi zajedno, onda možemo da postignemo puno toga. Što se tiče te medijske kampanje na društvenim mrežama, ona je koštala 1350 evra budžeta uprave. To je od prilike, kad biste zakupili 2 bilborda u Beogradu, vi biste platili toliko. A mi smo za tu cenu... 3200 imanja, nije to samo 3200 porodica, hoću da dopunim to. Mislim, ne radi se samo o 3200 porodica, to je 3200 nečijih imanja. Da, oni imaju više imanja. A sad kad smo već kod budžeta, znači sa nešto više od 1000 evra mi smo dopreli do 1.800.000 ljudi. Kao da sa 2 bilborda u Beogradu možete da doprete do svih Beograđana. Znači što je nemoguće. A ovo je moguće. A to je bilo moguće zato što pored toga smo imali niz aktivnosti svi zajedno. I onda su ljudi videli da se mi aktiviramo i onda su se oni aktivirali takođe i delili sve te informacije.
U narednoj godini ćemo raspisati više konkursa, a predmet ovih konkursa će kao i do sada biti sufinansiranje projekata koji imaju za cilj učenje, čuvanje, negovanje srpskog jezika i ćiriličkog pisma, unapređenje ekonomske saradnje Republike Srbije i dijaspore i Srba u regionu. Kao i do sada, delovat ćemo i putem međunarodnih multilateralnih i bilateralnih mehanizama u čijem su domenu zaštita ljudskih i manjinskih prava.